Gospodin Kostić, sad ću da vas iznenadim najavom. Ako novinar hoće da pošteno radi svoj posao, onda ne može da stigne. Otvorili ste nam toliko posla mnogo da je pravo zadovoljstvo trčati s jednog gradilišta na drugo. Upravo sam bio u Prčevcu na završetku radova na mini pitch terenu. Sad sam ovde u 12 gazela. Svaka vam čast. Pa hvala svakako. I mi smo u velikim problemima. Kada ste u problemu imate tri mogućnosti. Ili da se borite, ili da ništa ne radite, ili da bežite od problema. Mi od problema ne bežimo, želimo da se zaista borimo kako sa komplikovanim državnim procedurama, tako sa sprovođenjem postupaka javnih nabavki, obezbeđivanjem materijalnih sredstava, ugovaranjem poslova, kontrolom radova od strane izvođača radova i tako dalje. I verujte, zaista nije lako. Evo tu pored mene sede njih desetak stručnih ljudi koji prate sve ovo što se ovde na terenu radi, a mi se trenutno nalazimo na dvorištu osnovne škole Vuk Karadžić, gde radimo jednu fazu trenutno radova. Radi se o asfaltiranju igrališta za mali fudbal, odnosno za rukomet, koji će nam omogućiti da decu kasnije preusmerimo na da komunikaciju do škole vrše preko ovog dela, kako bismo mogli da završimo deo koji treba da bude presvučen behatonom, odnosno izrada zelenih površina. Međutim, sve je počelo onda kada drugi nisu razumeli, a vi napravili ovo sklonište. Pa to je takođe interesantna priča vezana za sklonište, odnosno Streljanu, kada smo ja i predsednik išli u javno preduzeće Skloništa Srbije. Tražili smo da stanemo u red za konkurs za izgradnju jednog ovakvog objekta. Rekli su prosto da je nemoguće iz razloga što je već 12 opština konkurisalo i to je njihov budžet. Mi smo rekli dobro, ajde da budemo mi to neko 13. prase da pokušamo da stanemo u red, pa ako uspemo da obezbedimo dokumentaciju, uspemo da dobijemo dozvolu, možda i naš objekat bude realizovan. Na kraju se ispostavilo da je samo ovaj objekat u Srbiji realizovan iz razloga što smo samo mi imali snagu, ideju, želju, volju da ovaj posao izguramo do kraja. I ja sam s te strane veoma srećan i zadovoljan. Dobili smo jedan objekat koji tek treba da pokaže svoju pravu vrednost i funkcionalnost. Očekujem da će biti jako brzo donešena odluka na koji način i kako će se njime upravljati i ko će sve tu gazdovati i funkcionisati. Ali smo i finansijski odlično prošli. Finansijski smo prošli odlično iz razloga što nas je koštala samo izrada tehničke kontrole i nadzorni organ, praktično sve ostalo, projektnu dokumentaciju, izvođača radova platilo javno preduzeće Skloništa Srbije, tako da praktično mi nemamo ulaganje ni 1% u odnosu na investiciju. Obično na ovakvim mestima novinari postavljaju još dva pitanja, a to je koliko će para sve ovo koštati, čije su sve pare, to je prvo, i drugo, kada će deca moći ovde da se igraju? Sredstva su obezbeđena u budžetu lokalne samouprave, realizuje se preko Direkcije za izgradnju, vrednost radova 10 miliona. Pričamo o uređenju dvorišta i to je neka prva faza. Naravno, nećemo se zadržati na ovome, zato što je potrebno sledeće godine pribaviti određeni mobilijar, mislim na klupe, igračke, jer radi se o velikom prostoru koji tek treba da se oplemeni. I naravno, radit ćemo na tome, ne samo u ovoj školi, gledamo sve ostale škole u gradu. Kad će biti gotovo? Najveći problem, verujte mi, u toku avgusta i septembra meseca jeste ovo vreme koje nam stvara problema ne samo na ovom gradilištu, pričamo o nekim gradilištima koja su mnogo manja, a zahtevaju dobro vreme. To je pešačka staza na velikom mostu koja ne može da se radi ni kad je vlažno vreme, a kamoli kad je kiša. I ovde smo imali zaista velikih problema. Recimo, na ovom mestu ispod nas nalazila su se nekad neka groblja, tako da je bilo je situacija da je kamion stao na to, za glavi se ne može da ga izvučemo. Tako da vreme nam je zaista predstavljao veliki problem, ali u narednih 20-ak dana treba da bude sve završeno. E sad, počelo je asfaltiranje, to znači da će se nastaviti svuda gde je najavljeno krpljenje udarnih rupa, onih šahti i tako dalje, i tako dalje. Naravno, udarne rupe jesu drugi deo posla koji radimo kako u gradu, tako u selima i na kružnom putu u Poljskoj Ržani, gde saniramo prekope od vodovoda koji su radili kanalizacionu mrežu. Radi se i na velikom mostu, krenuli smo sa rekonstrukcijom mosta Gazela, to ćemo kasnije videti, krenuli smo sa realizacijom uređenja prostora oko zatvorenog gradskog bazena i ono što je dobro jeste da u četvrtak radna grupa vezano za zatvoreni bazen zaseda, tako da ćemo nakon toga imati informaciju kada će novac koji tražimo od situacija koje su predate već ministarstvu, kad će leći na račun izvođača i da krenemo i nastavimo
izgradnju bazena. Sve ovo što ste rekli, potvrdili ste ono moje konstatacije s početka, ali mi ćemo da radimo, samo nekima posle. Vi radite, mi se ne predajemo, naravno. Idemo zajedno dalje. Svakako. Hvala lepo. Hvala, prijatno.